službe, to sve više liči na neki thriller, naša stvarnost, nego na... Život jeste thriller, samo ljudi ne znaju, misle da je komedija. Da, oni misle da je komedija. A ovo oko nagodbi. Nagodbe me interesuje. Ljudi nisu shvatili suštinu nagodbe. Dakle, kad priznate ono što se od vas traži, dobijete 25 godina. A ako ne priznate, dobit ćete 15, jer ne mogu da vam dokaze to što od vas traže. Dakle, s te strane, i ovo što je govoreno ovim ljudima koji su napravili te nagodbe, znate, druga strana uvek bira ljude bez karaktera, jer će sa njima lakše da manipuliše. A kako mi baš sebe tako najgore prođe? I oni su pokazali svoju pravu meru. Vi ste, verovatno, u početku, u opštoj euforiji, pogrešno procenili mnoge ljude, pa verovatno i njega. Ali, s druge strane, on je sad pokazao pravo svoje lice. Ne menjaju se ljudi. Znate, ljudi se ne menjaju. Ljude samo treba gledati pravim očima. Svi imaju oči, ali ne vide. To je sad jedna bitna stvar. Izvinite, kakva je vaša informacija? Da li je postojala zaista ta nagodba koju je, da kažem, ugovorio gospodin Holbrook, recimo, konkretno? Uvek postoje nagodba. Ja ne znam konkretno da li je postojala baš ova nagodba. Ali nemojte misliti da je politika ono što mi vidimo na javnoj sceni. Ne, to nije politika. To su eskapade za javnost. Prava politika se uvek obavlja iza scene, između strana koje imaju šta da se dogovore. I ne treba idealizovati politiku kao neku delatnost ili neku bogom danu, sad mesijansku varijantu. Ne, jako je teško biti lider. Ali kako se mi baš najgore dogovorimo? Ne, mi ne znamo da smo se najgore dogovorili. Ali u slučaju Haga nam pokazuje da... Ja imam informacija da druga strana voli da izigra dogovor. Aha. Dakle, bio je jedan dogovor. Zašto je Milošević pristao na zahtev Černomirdina, recimo? Da, zašto je pristao? Pa zato što je bio drugi dogovor. Pa su Amerikanci u toku noći Černomirdinu obećali da će ga podržati ako bude konkurisao za predsednika Rusije kao protivnik Putinu. Polakomio se od ljudi koji su prisustvovali u tom događaju. Čuo sam da je skoro izbila tuča između generala Ivašova i Černomirdina, koji je na svoju ruku promenio dogovor u toku noći. Dakle, hoću da vam kažem, mi ne znamo šta je sve o ljudskoj psihi. Naravno da obaveštene službe se trude da pre nego što počnu pregovori nekih strana, saznaju što mogu više prljavih detalja iz nečijeg života kako bi to bio predmet ucene onog sekunda kad počnu pregovori. Dakle, mi ne znamo, evo, gospođa Plavšić se žali što služi kaznu u banji. Mislim, znate, ne daje Bog da ode u Guantanamo, kao što će ići možda neki Srbi. Dakle, s te strane, znate, mi možemo da kažemo da je to bio, eto, ona je priznala krivicu, što je jedino ključno. Ona je kažnjena, dobila je lepu kaznu, dugačku, nažalost. Ko kaže da će ona izdržati do kraja? Dakle, znate, pitanje dogovora i nagodbe je vrlo osetljivo pitanje. Naravno da mi laici sa ove strane ne znamo jer nismo prisustvovali. Pa dobro, ona je sama izjavila da se kaje što je priznala krivicu jer su joj bili običali drugog. Pa znate šta, običali su bili manju kraju. Naknadna pamet govori samo o tome da ona nije bila za taj posao. Pa izgleda da se i đavo više drži dogovora. Pa znate, đavo je principilan jer on je pandan Bogu. Ovi đavočići nisu principijalni. Znamo da će im se suditi pravično. Imam loš utisak od početka rada ovog tribunala da dokazivanje istine nije njegov cilj. Dakle, dokazuju se, pokušavaju da se unapred postavljene hipoteze o genocidu, o tome da su da je srpska vojska vršila genocid, da je srpski narod po nekoj svoje suštini genocida, ni sad pokušavaju da nategnu svoju, rekao bih, pokvarenu maštu i intelekt da to dokažu. Satanizacija naroda je po meni, odnosno ljudi koji vode narode, stara taktika. Ali zašto smo mi bad guys u ovom slučaju, kad, da kažem, imamo nesreće na sve strane? Mi smo u ovom trenutku jedini narod, a ne mislim da je to neka prepotentna vizija, jedini narod koji pokazuje crtu samosvojnosti u svetu koji je samleven moralno, duhovno, intelektualno, kako god hoćete. I ne pokazuje želju da se bori za principe koje su mu tobože garantovane. Tobože u demokratiji nemate zašto da se borite kad je to demokratija. Međutim, demokratija ne postoji. Ona nikada nije ni postala. To je jedna zabluda
jedna zabluda, naravno, jer od prosvećenog apsolutizma politički sistemi se dalje ne razvijaju. Šta se razvija samo? Razvija se tehnologija obmane ljudi i zamena teza kako, uostalom to je Weishaupt i rekao u svojoj knjizi Novi zavet Satane, da će svet biti pokoren kroz demokratiju. Mm-hmm. Što jeste neki krajnji cilj nekih sistema koji žele da vladaju svetom. Utoliko se svaki put kada neki narod treba da bude javno kažnjen, za primer, kažnjavaju njegovi vitezovi, dakle čelni ljudi. Možda se zameni još jedna paradigma. To je paradigma nemačke krivice za drugi svetski rat. To sam vas pitao, analogija. U 20. veku iluminati su izazvali, projektovali i izazvali dva svetska rata radi promene geostrateške slike sveta. Drugi svetski rat je bio strašan po svojim posledicama. Nisu očekivali da će biti tako drastičan. I Savet Trinestorice, dakle ta vrh iluminatske svetske vlade, se sastao 14. septembra 1945. godine u Švajcarskoj na radnom doručku. Evo dakle ideja za molitvene doručke. Da, to je analogija. Dakle, njih 13-orica su se sastali. Bilo je tu izuzetno važnih ličnosti koje poznajemo. Bio je tu kardinal Rankoli koji je kasnije postao papa Jovan 23. Bio je Prescott Bush, otac jednog predsjednika i deda sadašnjeg predsjednika SAD-a i tako dalje i tako dalje. Mogu vam jednom reći ko je sve bio prisutan. Rosenkreuzer je predstavljao Schoenfeld i tako dalje. Šta su tada zaključili? Da osvajanje sveta treba svesti na ekonomiju, dakle ekonomski podjarmiti svet i drugi vrlo značajna odluka, razdrobiti nacionalne države koje su se stvorile u 20. veku, gde, nažalost, padamo i mi. Ono što je tu sada, po njihovoj proceni, faza, a to je deo te velike igre, jeste i satanizovanje srpskog naroda. Mora sada nemački narod da se izvuče iz kolektivne krivice koju nosi, evo, 50-60 godina. I Nürnberg je takođe primer suda koji je osnovao, koje su formirale zemlje pobednice, kako bi sudili na postojećoj poraženoj zemlji, odnosno narodu. Taj cinizam je otišao tako daleko da prvo niko nije spomenuo da li je u tom strašnom ratu bilo zločina koji su počinili saveznici, prekoračujući običaje rata. Pa i sama atomska bomba, jel da? Počeo od tog strašnog bacanja bombe na Hirošimu. Ja ću vas podsjetiti samo da je zemlja saveznika, to smo mi već bili 1944. godine, bombardovana više puta od strane saveznika. Da se to desilo jedan put, mogli bi da kažemo da je to bilo slučajno. Pokvario se onaj trap koji drži bombe, pa su one ispale na Srbiju. Ali bombardovan je Beograd, čak na veliki verski praznik. Uvek na verske praznike. Jel tu ima nešto to izručenje na vašem razliku? Tako je. Podgorica je bombardovana 11 puta, ako se ja dobro sećam. Čak prestali su sa bombardovanjem, nego su posle 5-6. bombardovanja počeli da mitraljiraju stanovništvo koje je pobeglo one pećine pored Morače, krilo se dole. Slali su male avione koji su mogli da uđu u kanjon da mitraljiraju. Dakle, o čemu mi pričamo ovde? Očigledno je istorija 20. veka, a verovatno i prethodne, lažna istorija. Neke druge paradigme su bile postavljene unapred i onda ogromna mašinerija godinama melje da bi se nametnula druga istina. Nije slučajno i žao mi je što će i vaš otac i mnogi drugi provesti do suđenja mnogo godina u zatvoru. Računa se na zaborav onih kojima je stalo do tih ljudi. Da, to je zaista baš iscrpljivanje. To iscrpljivanje ima svoju svrhu. Da se prvo kriterijumi razvodne, da se te priče koje su bile oštre protiv otupe, da ostane samo ta jedna priča. Evo, Srbi su genocidan narod, treba nam Mladić, treba nam Karadžić, trebaju nam generali. Pogledajte, to je jedno nesuvislo, potpuno nelogično insistiranje da Mladić mora biti doveden u Hag. A pritom imate ministra vojnog, Ojdanića, imate načelnika generalštaba već u Hagu, imate najvažnijeg generala, najtalentovanijeg, verovatno, Lazarevića. Ne,
to se podrazumeva, nisu oni bitni, ali insistiranje na Mladiću je strašno. I uvek nam se kaže, to je onda kraj. Nikada nema kraja. Nije kraj. To je u suštini onoga što ja se plašim da naši političari koji vode našu zemlju ne shvataju. A to je da nikada neće biti partner u tom dogovoru. Nisu li slične situacije kao Milošević za vreme Dejtona? Kada je, da kažem, potpuno promenio svoju politiku i mislio da je sada se nagodio i onda opet kreće... On se jeste nagodio i ta nagodba, evo mi sada nažalost vidimo... On se nagodio. On se nagodio, ali šta to vredi kada se Dejton ruši od onih koji su takođe potpisnici Dejtona? Dakle, Srbi bi mogli da ovu fazu 20-30 godina do boljeg rešenja kroz Dejton prežive, ali ne daju im to vreme. Isto će biti i sa Kosovom. Dakle, koji god dogovor pod navodnim znacima postignemo u vezi Kosova, on će biti provizoran jer on treba kao predah za, što se kaže, prestrukturiranje sad snaga koje su dovele do cele. Pošto tribunal nema svoju svest, da ne kažem da nema svoju snagu pa nema ni svoju autonomiju, očigledno da ove drastične velike poteze u ime tribunala vuče neko drugi. Znači i tu imamo nekoliko frakcija. Ja bih mogao da razmišljam o tome da je možda zalaganje Rusije... Pazite, prvo je uopšte po meni neprimereno uopšte raspravljati o tome da li neko ko je bolestan treba da se leči. Dakle, u svim zakonodavstvima svih zemalja sveta ne sudi se bolesnim ljudima, niti se izvršavaju kazne nad bolesnim ljudima. Ako se to sada preigra, pa ispada da će recimo Milošević, ili mi znamo da su dvojica srpskih haških optuženika umrli u zatvoru. Dakle, taj tribunal se vrlo nehumano odnosi prema zatvorenicima unutra. S te strane, dakle, to čak nije ni slučajno. Znate, oni kažu, ne bi voljeli da im neko od njih umre tu. Ne, možda bi voljeli da se ta priča prekine. Evo, upravo smo bili na putu da mu dokažemo krivicu, izdao nas i umro je pre presude. Ali evo, umro i sudija, jel da? Pa umiru i sudije, naravno, zato što ta strašna energija koja je nabačena na celo to mesto. Dakle, sad možda ćete me pogrešno shvatiti. Nemojte misliti da je pritvorska jedinica u Hagu u staroj zgradi slučajno, ne, tu je u toku Drugog svjetskog rata bio nacistički zatvor. Stoji ploča na vratima da su u tom zatvoru stradali holandski pripadnici pokreta otpora i holandski Jevreji, i ta ploča stoji na vratima. Dakle, ta ritualna magija koja u politici postoji se ponavlja svakom prilikom i u svakom slučaju. Meni je krivo što ovde ne postoje ljudi koji to ozbiljno shvataju. Ja nemam ni snage ni vremena da ih ubeđujem. Da li sam Milošević veruje u to? Eto, vi ste bili... Pa mislim da ne. Da li on veruje taj ezoterijski deo? Mislim da je to možda njegov bio minus. Možda da je uvažio te snage s kojima je on sigurno bio u kontaktu. Dakle, reću vam, i taj Holbrook... Ali nije prepoznavao Milošević. Pa, verovatno. I taj Holbrook, i Igelberger, i svi koji su dolazili s njim u kontakt su masoni. Dakle, ako je u nekom trenutku da je poverovao da krene tom linijom u pregovore i da možda uvaži neke interese koji sigurno nisu drastični kao što bi bili... A nije li homoseksualizam jedna od najvećih inicijacija? Da li to znači da nama trebaju političari koji će imati homoseksualne odnose sa tim? Ja mislim da je taj zahtev postavljen srpskoj vladi od Saveta Evrope. Da moraju alternativni muškarci da uđu u vladu i da tu budu zastupljeni. Šta je Haški tribunal? On treba da reprezentuje upravo tu novu svest. Novu svest novoga doba. Dakle, pogledajte njegov sastav. Na čelu skoro svih sudskih veća su Englezi, da ne kažem Britanci, ajde. I iz zemalja Commonwealtha. Nije slučajno. Evo sad i u današnjem ovom suđenju koje je počelo u vezi tužbe Bosne i Hercegovine, predsedava britanska sutkinja. Ali imamo sve rase. Imamo sve rase, imamo sve društvene grupe, dakle, imamo pravnike, imamo alternativne muškarce, alternativne žene. Dakle, svi su tu zastupljeni, prepoznaju se po signalima, po prstenju koje nose. Najs je nosio isti prsten kao što nosio pokojni sudija May. I neke roze čarapice, to su sve znači znakovi. Ljubičaste košulje, dakle, signali se šalju za one koji
i znaju da ih tumače. Treba razoriti izolaciju. Naravno, ili to radi. Mislim da je to sjajno i mislim da tako treba da postupaju svi oni koji se tamo nalaze kao žrtve jednog monstruoznog... A šta te rade nesrećni ljudi koji odlaze? Jesu, ali neće da mu počne suđenje upravo zbog toga. To je sad pitanje izdržljivosti, ono čemu smo pričali. On će izdržati kako... On će izdržati, ja mislim... A da li ćemo mi svi izdržati? Pa moramo, mi nemamo izbor. Mali narodi nemaju izbor sem da pobede u onome što rade. Da ne bih zvučao disonantno u odnosu na ove priče. Mislim da moramo, moramo strašno ozbiljno da shvatimo tog protivnika pod navodnim znacima koji nam ne želi dobro ni u civilizacijskom smislu, ni sada konkretno u nekom političkom smislu. Ali ako ne možemo da se nagodimo, šta da radimo? Pa onda ovaj... Znate, da se nagađamo. Da, to je proces. To je proces i ovaj, naravno da je to partija šaha koja možda ima bezbroj nastavaka. Zavisi samo od veštine igrača i od onoga što je zaista krajnji cilj, a to je da se sačuva srpski narod, da se sačuva ova teritorija, ona je vrlo važna, zato se na nju toliko jatekuje. To ćemo pričati možda nekom drugom prilikom. Hoću samo da kažem, pobedi onaj ko ostane zadnji na terenu. Saša, poruka tati? Da izgleda.